Poi siamo ljudi, ostavljamo prvo. Danas stignemo majko preživljavanje, epizod 1. Kao što vidite, ja sam... Još ne vidite, ali ja sam u 1.14 verziji. Najnovijoj. I sada... krenemo u preživljavanje. Imamo kamene setljeve i sve, dobro? I ono što je cilj ovog selja, da nađemo neko selo i da živimo u tom selu. Znači da mora onda gražiti u selo, a sredam se pred neke moje privade što može da tačno ravnice kao god. To su velike šanse da bude taj, to selo, da. I sada, ne znam kuda ćemo, ajmo da se popnemo negde pa ćemo da idemo gdje ćemo da idemo. Ajmo na ovo. Aj, da tu kao neku malu planinu. I sada tu drveće nigde. Ali ono što još evo nađemo je vunu. A vunu možemo dobijemo da ubijemo puno spajdera i kada... Što se to desilo? I kada nađemo... No. Jel ono? Ješ! To je selo ladno. Ja mislim tamo negdje ravin ljudi, ali nije. Ja mislim ravin neki, ja vidim nešto. Ja vidio nešto. Ovo je epic seed. Dobro sam koji je. Ali ovi se ovca. Nije ni bitno, našli smo selo, jes. I bog me, jednu ogromnu pećinu. Dobro, to ćemo kasnije da istražujemo. Idemo u ovo selo da ima da ima kovačnica. Kovačnicu, pa skoro isto, ali lepa je ova. Dobro. Ovo je ovo selo veliko, stvari. I ovo je jedna od pitanci. Bitni kuća. Ima čest. Tako ovom neka vrta kovačnice. Tu ima... Jej, patike. Oh my god, sad me niko ne može pobediti. Unećemo i taj čest, pa ćemo vidjeti gdje ćemo da živimo. Sam uzeo taj čest. A ne. Nije to dobro uradim, šta je ono? Mene sto... Šegare, ne. Krompira. I neće mi da živimo, tamo nećemo. O, koliko je ovo selo ljudi veliko. Bošno... Kako cool! Vidite ovo! Kako su cool to napravili. Ova kuća mi se sviđa. Da, možemo tu da živimo, sviđa mi se. Oh my god, šta je ovo? Dobro, izlazimo iz ove kuće što je pre moguće. Idemo na... Dobro, ovdje ne je obližena. Ne prijatelja, dobro, da izlazim malo plaši. Sada. Ovo ću ovo pšenicu, napravim hleb. Uvijek ipak u ovoj kući, eto. Ne brinite ljudima kasnije da je proširimo. Ovo. Našli smo selo. I to baš brzo. To sam nastopio na video pa ja tražim 3 sata i tako to. Ovo sam bio. No ne, odmah sam našao. Nice. Ovaj kraj ćemo da uništimo i da i ovo da uništimo pošto mi se ne sviđa i da ajmo da počnemo da prema našu vazu. Ovdje ima odmah kad idemo iz kuće imamo odmah rudnik, što je super. Tako da ajmo ja da krenem svoj. Uzet ću ovako malo koblestona, napravim neke stvari.
Kobolstona. Mi smo na visini 60. Dobro, još nećemo naći dijamante sigurno. Dobro, sad radi još malo. Na se. Tu imamo julja što je jako dobro. Nadam se da nije samo jedan. Imam super ideju za kuću kako će da izgleda. Ovako nema šanse da bude. Prvo, ovdje, ćemo da uništimo i tu će ne stavimo krevet jer. Jesi normalno ti? Pukao je creeper. Sada ćemo da stavimo ovako. Tu. Fail. Ovako krevet. I sad možemo da počnemo. Poće biti od kamena, ali prvo nam treba jedan crafting table. Tako da počnemo sve da pravimo. Ovog sela. Znači. Stikove još malo. Ne staje ovo meni. Ovo i ovo. Koliko još imamo? Imamo 6. To nije dobro. Ova zemlja mi treba u stvari. Pohvala ti creeper u stvari. Thanks. Ono imamo ovaj rudnik ovako pored kuće. Ali mi se baš i ne sviđa da se creeper razneo, ali imam ja ideju kako ću da popravim. Dobro, neću sad u video ovako sve da stavljam. Ali kasnije ću iza neko dolje. I sada sve idem iz rudnika, trebam rudnik. Da pokupim ovaj ugalj i malo da još iskopam. Kamenja, udoban je jedan. U, to je već pas. Dobro, sad navikao sam da nalazim previše uglja. Klasičan majkrat. Ugo, ja znam, nikad nisu mijenjali. Ako nađeš jedan ugalj, to je to. Jedan nađeš. Ako nađeš puno, bukvalno nađeš puno. Ili premalo, ili previše nađeš. Bože, imam nekada da nađi samo jedan ugalj što je previše glupo. Ono na početku survivala, nemaš ni zašto. Sada ne znali ću ovo da začepim, pošto sam planirao ovako iz kuće da ide taj urodnik. Sada nemamo da imam tu nas ugljama, super. Sada ću napravo jedan. Pored, neću na drugi. Dobro. Uglavnom imam ideju. Molim te da mi shifte radi, da ne, ovako. Udore radi mi. Po prvi put mi radi shift. Pošto ranije mi nije radio. Puno sam puta zbog toga umro. Onda sam ovako igrao bez snimanja. Znači vidite što ja sad radim. Proširujem kuću. Pa ću sad tamo i tamo. Ne proširim. Imam baš, pa da kažem, dobre ideje. Da napravimo malo hlebova. Zbog hrane, već imamo jedan hleb, super. Tu, da, evo. Od jednog tu dobijemo 9. Imamo za 15. Imamo jednu kuki, nice. Ajde, pravi, imat ćemo 16 hlebova. Da, što je dobro. Ovo mi upala 6 seljak. A nema veze, uzem je, jedan krevet je na njih jedan. Evo. Sada nemam kakav krov da napravim. Ali ajde, uništi se. E, mi je to pao.
toliko nemam sreće. Sljedeći epizod ima da idemo u rudnik. Znači ovdje ovako da skupljam blokove. Tako da malo uzimam stvari od seljaka. Da cehnem drveća i tako to. A sada idemo... šta bismo mogli da uradimo sa nekim kućama? Naprimjer ova. Ova kao malo veća. Tu sam planirala da živim, ali ne želite zašto tako. Ne želite da znate zašto je to kuća životinje. Vidite? Ali, baš sam dobar imao sve ovo da preuredim. Da će biti moja štala. I sviđa mi se ono. Sviđa mi se. I mi se sviđa. Dobro, pećina, ali nećemo sve da istražujemo. Nećemo i onako ovdje živimo. Dobro, boš je dobro. Dobro, ova kuća i sve za hrane i tako to. A vidite ovo, jako su poredane kuće. To mi je smiješno. Činilo sam da sam vidio još jedno selo. Ja sam mislila u ovim novim verzijama je teže pronaći selo, a ne lakše. Wow, brz brz je napravio svet. Evo u ovoj kući nisam bio. Evo je nova, če samo se ne otvara. To je jako korisno, dekoraciju. Dobro, ne moram se ljutiš. To je jako korisno za dekoraciju, tako te neke stvari. Ovdje ništa česta. Ovo je glavno siromašno selo. Malo i tužno. Kako ova kuća ružno izgleda. I to je sve epizode. Nadam se vam, ako jeste, ostavite like. Ajmo da probamo 45 subova na kanalu. Nadam se da ćemo to uspjeti u narednih 2 nedelje, tako da pozdrav.